Hai, hai, poți. Oli Pivca aici. Oli Pivca. Era filtră Nedic pe el. Oli Pivca, Radi Filtera. Bă, Nedic, vă zic. Filtră, vlog, da. Ca o? Oare problemă. Da. Jebeš sebe! Pa ono, ne da me zaustavilo, nek me zaustavilo je. Da. Molim te, budi atraktivan. Nema atraktivan. Pa kaj imaš tri pive u dupetu, kaj hoćeš? Jedna pivica. Samo jedna. Ajde na skok. Mora skočit, ajde. Jump, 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 jump. Jump, aj. Whoa. Čak jedino je bez motora brži nego sa motorom, e. Zato kad je koči. Na svaku glavu koči, jedno se. Kaj veliš? Nisam te čuo. Ne dođe Dino po nas u klub. U klub? Aha. Idemo! Geronimo! Gaz, gaz! Pusti kočnicu. Ali imaš kamenje, imaš samo lišća, a kamenje je ispod lišća. Da. Trp, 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 trp. Ma nije, guzi tu samo iza. Aha. Stavi trbuh na slon i na sic.
Ak ideš ti idem i ja, ak ne ideš ti ne idem ni ja. A jebe mu mater, kak veliš ti? Filter. Ista stvar. Ti si moj profesor. Tak bi rekao, ako možeš ti, moram i ja. Meni je više rizičan ovaj tu dole dio. Tu se lome ključne kosti. Recimo tu ovaj tap. Evo sad tu na ovom, ne? Tu na ovom prijevoju sam roknuo. Evo tu, trt, trt, trt. Tu je salto mortale bio, evo ga. Trt, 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 trt. Ne, ne, gore me je počelo hitati. A tu sam fliknuo. Kako postavljanje. Pusti kotvicu samo. Čuj, ti si, zaključili smo da si ti brži bez motora nek s motorom. Aha, gledao. O majku, opa! E, ali ima posebnu draž ova jesen. I ovo lišće i sve. Oho. E, imamo osjećaj da bajk ima gripa u